svojega jedinorodnoga dao, da svako ko veruje u njega ne pogine, nego da ima život večni. Žene mironosice koji su rano ujutro došle na Hristov grob, ugledale su anđela i čule reči od njih ispunjene radošću. Šta tražite živog među mrtvima, nije ovde nego ustao. Gospod naš Isus Hristos objavljuje svetu da će svako ko veruje u njega biti izbavljen od smrti. Ponekad nam se čini da je ovaj život surov i nepravedan, ali nas ovaj praznik postiće da bez stradanja nema vaskrsenja. Uskim putem se dolazi do Božeg carstva, ali taj put pravde i istine ispunjen je vaskršnom svetošću. Apostol Pavle je govorio da Hristos nije vaskrsao, uzme bi bilo vera naša. A pošto je Isus ustao iz groba, mi danas jedni drugi radosno pozdravljamo rečima. Hristos vaskrse! Vaistinu vaskrse! Ljudi likujte, narodi čujte, Hristos vaskrese!